Osnovna briga svakog roditelja jeste pravilna ishrana deteta, naročito u predškolskom periodu kada glavne obroke mališani uglavnom dobijaju u svojim predškolskim ustanovama. U predškolskoj ustanovi Olga Jovičić-Rita, u kojoj se svakodnevno pravi između 1000 i 1200 obroka, redovno se trude da svi obroci zadovolje potrebe dečijeg organizma za svim materijama neophodnim za pravilan rast i razvoj. Veliki značaj u ishrani, da kažem, u ranom detinjstvu ima porodica, gde dete stiče osnovne navike, a predškolska ustanova je odmah sledeća karika i za porodice, gde mi u stvari dete provodi najveći deo svoga dana. Mi ovde jako vodimo računa o toj našoj najmlađoj populaciji da dobijaju sve ono što im je potrebno u tom dnevnom obroku da bi imali sve što im je potrebno za normalan rast i razvoj. Mi trenutno imamo oko 900 dece upisano u našu predškolsku ustanovu. Imamo dve kuhinje, jednu gde se spremaju obroci, to je ova kuhinja Bambi. U ovom centralnom objektu ona sprema hranu i za leptirić, gde imamo dostavnu kuhinju. Imamo kuhinju u objektu Pčelica, koja znači sprema hranu za sam objekat kao i za terene, gde imamo i terene izdvojene, to su u Zdravčićima, Gorobilju, gde imamo u Zdravčićima dve grupe, u Gorobilju i u Prilipcu, po dve grupe. Predškolska ustanova Olga Jovičić-Rita jedna je od retkih ustanova u kojoj je od 2012. godine implementiran HACCP standard bezbednosti hrane, čime je svaki rizik sveden na minimum. Prilikom planiranja jelovnika strogo se vodi računa da se zadovolje sve nutritivne potrebe. Naši polaznici imaju četiri obroka, znači imaju doručak, prepodnevnu užinu, ručak i popodnevnu užinu za mališane koji ostaju, znači ona je u 4 sata koji ostaju duže, inače mi radimo do pola 6. U prilikom sastavljanja jelovnika vodi se računa da budu zastupljene sve namirnice iz svih 7 grupa, mi to znamo, znači da budu, pravi se sezonski jelovnik i vodimo računa da dete zadovoljava 75% od ukupne energetske vrednosti, odnosno 95% za vitaminima, proteinima i ugljenim hidratima u toku dana koji mu trebalo za normalan rast i razvoj. Pri tome vodimo računa da, kada govorimo o proteinima, da to budu isključivo proteini životinjskog porekla, znači u odnosu na biljne idemo 1:3, jer su biljni proteini mnogo više bogati esencijalnim aminokiselinama koje si sami znamo koliko su neophodne u organizmu. U ovom periodu deca najviše imaju potrebu za vitaminom A, C, kalcijumom i kalijumom, što vodimo računa da svakodnevno ima u našem jelovniku. Da bi se deci obezbedila zdrava, ukusna i kvalitetna hrana, brine čitav tim, stručni saradnici, nutricionista, radnici u kuhinji na pripremi hrane, servirke u objektu, sami vaspitači, ali neodvojivi deo tog lanca čine i roditelji. Roditelji svaku jutru mogu da vide šta im dete u toku dana konzumira u ta četiri obroka, onda jelovnice se mogu naći na našem sajtu i roditelji uvek, znači mi imamo savjetovalište za ishranu koje radi od 7 do 3, roditelji uvek mogu da dođu da se čisto da se po savjetu, imamo dosta dece koje imaju alergije, koje neke namirnice ne mogu da konzumiraju, znači uvek im je to otvoreno i uvek smo spremni za saradnju. Kako bi unapredili svoj rad i kvalitet usluge podigli na još veći nivo, Požeškoj predškolskoj ustanovi vrlo ubrzo predstoji i kompletna rekonstrukcija kuhinje. Nas sad već u maju, kraja maja očekuje renoviranje, rekonstrukcija kuhinje u objektu Bambi, gde ćemo napraviti ogromnu centralnu kuhinju sa svim aparatima i standardima koje zadovoljavaju, znači i treba da, i normativima koje zadovoljavaju jednu centralnu kuhinju, gde će se spremati hrana za sve naše mališane i distribuirati ostale objekte kao i na terene. Mi u svojoj okviru kuhinje imamo radnike koji su zaista kvalitetni i ljudi su negde u tom poslu. Godinama rade, imamo i u sistemu našeg rada nikada nismo imali ni problema ni nekih, da kažem, teškoća. Iako mališani veći deo dana provedu u svojim predškolskim ustanovama gde dobijaju glavne dnevne obroke, veoma je važno da se o pravilnoj i zdravoj ishrani brine podjednako i kod kuće, jer navike koje se usvoje u ovom uzrastu predstavljaju osnov za kasniji rast i razvoj.